pismo od prošlog petka, jer je reality za mene završen. Mogu da obradujem elitare. Ja imam apsolutno nikakva konkurencija. Od večeras, od pre 10 minuta nisam. Apsolutno se ni za što ne borim. Gledoci, znam da je nerealno i da je nemoguće da me gledoci izbace, tako da kad ustanu ljudi i kažu e, molim vas, nemojte da glasate za mene, znam da od toga nema ništa, znam da ću biti do super finala ovde, plasmani me ne interesuju, nisam u akutnoj depresiji, već u hroničnoj. Prošlog petka je ušao ko je ušao. Dogodilo se šta se dogodilo, znači zaista me ništa ne interesuje, ništa nemojte da me pitate van stola, želim sama da budem. I to je sve što se nominacije tiče, Janju Šaneli, na ženskoj sam strani, žao mi je kroz šta je sve prošlo Aneli, iz tog razloga i sa Asminom i u ovom odnosu, iz tog razloga, bez obzira na naše svađe i sukobe, ispoštovaću najkraće moguće da čisto da prokomentarišem, čisto ono ofrlje da kažem nešto. Imala smo sukobe, nemam sjajno i bajno mišljenje o njoj, a nemam ni toliko loše s obzirom kroz šta je sve prošla i da je život nimalo nije bio lak. Ja smatram, žao mi je, ne žalim te u smislu jer si prelepa, prezgodna, imaš zlatno dete, život je pred tobom. Volela bih da prošlost ostaviš iza sebe, a to je Jasmin i Janjuš, da oni budu deo tvoje prošlosti, da živiš za sebe, isključivo zbog sebe i naravno ako ti budeš dobro, bit će i Nora dobro. Želim ti svu sreću ovog sveta, tebe ostavljam, Janjuša šaljem u izolaciju. Hvala Miljana. Anđelo, dobroveče. Ljubimate.